Touch Gaming! Бум! Те повече стримам, лик. Имаш 3 метки, имаш 3 метки. Едно горе има неки лик, брат. Горе има лик. Фак! Ало, ово остане живо, е. А, то остане живо, брат. То е у ствари оружие, ти кад погледаш. Да, то е моје оружие. Да. Али не ово. Pa mrtvo je. I ovo umre, brat. Vuk je sa nama, vratio se Vuk i brate. Da, e, jeste srećni, a? Jeste omnožili na... Čekaj, a šta gore tamo ne možeš, a? Ne znam, ovdje je lift, a... Tu vrata je. Ovdje je... Opa, bebe! Opa, evo ga, have sud recharge, brat, su desno tebe. Gdje? Evo ga, tu, brat. Desno. A ne, nije, brat. Ja, učinilo mi se... Ja, Vuk, ja me tripu. Ne, nisam ovaj, nisam dugo igrao, brad. Nisam dugo bio prasići gaming fazon. Ovo mi se ne sviđa uopšte. Čemo da bacimo ovim debilima bombu. Ja ću se istripuje i bit ćemo pobjegao! Dobro. A tamo što ima, ti gdje trebaš tamo da ideš unutra, a? Da, ja trebam da idem ovam. Vesel, Spider-Man. Spider-Man! Jo, Tebrex, ovo je neko novo oružje koje Vuki ne zna. Da, evo, vrati, šta? Ali sad si ga upoznao, vrati, jel tako? Šta sam ga upoznao, nema pojma šta je. Šta radi, kao pukneš to negdje i slinom se uhvatiš za zida. I uhvatiš se i približi te, vrati. Ili? Čekaj, backup ide, brate. Brate, prvo da na refill uradimo za pivo. Evo ga backup, brate. Backup, brate. Ja sam bukvalno shvatio ovog čovjeka. Iako da odradim backup. Aj, backup, brate, završili smo backup. Okej, backup. E, ajmo dalje, brate, pa kupi to tu sve što ima. Ne znam što da... What? Nešto sam pokupio. A, treba da isključimo. Ne znam, tu moraš isto da... O, brate. Moram da isključim ovaj ventilator. Čekaj, nisam se otvorilo. Ne, nam sam ovaj zaustavio ventilator koji će nam trebati da je kad ugrejaš malo. Kad budemo snimali. Mislim da ovdje moramo sačuvati da će ovdje da zabode. Fuck! Neće, dobro je. Fuck, šta je ovo? Ovdje ume da zabode. Dobro. On nije ništa, ovim kutijama nema ništa, nema ti ništa. Iako je original igrica, ume da zabode. Iako je... E! Ovdje je ovaj debilo. Nešto si čuo, nešto si čuo, brate, da, čekaj. Da, ali ništa. Ovdje ovaj debel. Nemoj da trošiš to na njega, ne može gubiš, nema šanse. A daj, sjeru linke skočio. Nemaš više metko, nemaš više metko. Okej, okay, check this out. Tu uvijek neku vodu pokreće, brate, to kad klikneš. I moće da ide zeleno ispod tebe, brate, on se diže. Ijo, e vidi koliko je ljudi poginulo ovdje. Vidiš, ali se čuje nešto čudno jebote, a? A, gledaj šta se čuje. Aaaa, motherfuuuuck! Shit, šta je ovo jebote? To se čuje... BITCHES! Wow! Kako, vidi ga brate! Jebote ga ovaj! Fuck! Fuck! Kako me, lipno... Šta je ovo, brat? Lipno udarilo, krenu me, brat. Čekaj, ovo je slina magađa, ligi, brat. I ovo isto, i ovo isto, i ovo isto. To ne pukni ga desnim jednom. Brate, ovog sam padao jednom ovog triput, brat. Aaa, ovo ne radi, brat. Nemoš se otvore. Motherfucking PIMP. Stalno pominjam da sam PIMP, a nisam jebao u životu, brat. Gdje sam pat put? Nije zlato sve što si je, brat. Nije zlato... Ako nije... Uuu, ovo će me pucat i ovdje, brat. Neće, ne može. Oće, oće. Može, može. Živiš. Uuu, jebote. Može, sve ono može, samo. Znači, gdje sam, fore? Valve i... Gearbox. I Sierra, brate, da obezbedimo. Valve i Sierra, da, brate. Da obezbedimo. Uuuu! Nekako je ružo, malo mu jebam. Ono budere sam gdje. Kada si se zavao? Šta je to? Šta je to? To je da otvorim ova, da otvorim ova. A to je gearbox šta? Kako uzbudljivo, ne znam šta je ovdje, sad ćemo da imamo, brate.
Još mrtvih nego... Gdje bi sačuvao? Fuck, brad, sačuvaj ti. Misliš da je nor... E, da, mogu. Da, brad. Misliš da je... Dobro je. Misliš da je... Ona riba... Šans, misliš da je nož jak? Nož, misliš da je jak, a? Mislim da je nož jak, brad, da. Aaaa, pohiličko! 60 HP-a! Okej, okay, bit će tamo nekaj HP-a, mora da bude, brate. Mora da bude, evo ga, evo ga, ovaj puti. E, sam ja! Evo ga, cekaj te puc! Evo ga, i municija, i HP. I ammunitions, brate. Ovo treba sve da zgromimo. Ako se neko pita kako to znam, a na početku igrice smo rekli da nismo nikad igrali. Nas je Bog stvorio za ovo. Ne znate vi koliko mi puta igramo svaku misiju dok ne uspemo da pređemo i da snimimo. I dok ne uspemo da ne pređemo. I dok ne uspemo. Patali mu da igramo igrice. Zato ja znam šta će se desi, bret. A i pored toga... Čisto da ne bude da smo... Fake! Ovo mu daš eye shot, ne headshot, eye shot. Ja se njel stisneš i ono zgrnu sve. 3, 2, 1, bitches! Sad ti možeš da gledaš ovo, što je gubljenje vremena. What?! Nadam se... Kako si umro, bret? Ne znam, bret. Stvarno ne znam. Kako si umro, bret? Stvarno ne znam kako sam umro. Skulirat ćemo taj deo. Nismo mi umrli ovdje. Zajebaš, bret. Ovdje nema ništa. Ima, bret. HP, bre, jebote, ali... A ovo sad imaš i 95. Sad ima više nego... Kako sad ovdje? Ja, moramo da iskuliramo onaj deo da smo poginuli. Nismo da, poginuli. Da, brate, ovo je baš sad glupo. Baš je glupo, retardirano je do jaja, ali... Kad igraš mnogo puta ovo, onda si ne igra još toliko mnogo puta. Ne, ne, nemoj, nemoj, brat. Može, može. Oj, ovdje, ovdje. Može. Bežimo odavde da ne bi poginuli. Ja prvi put kad sam igrao to, ja sam odgledao do kraja. Izgleda je fora ili da odgledaš do kraja ili da bežiš odmah. Odmah bežiš. Pani, aaa, fuck. Ne, sad to, 30 km, tako s km. Ne može sad to... Sad moram čekamo da on smrska ono tamo, vidjet sve dešava tamo, on mrska one stvari. On ga, brate, mrska. Moramo začekom dok izmasturbira one kutije. Evo ga. I onda idemo dole. Evo, pokupimo... Šta je ovdje dole, nešto? Da, da, tu treba da idemo. Kako ovo uzbudljivo, e, ovo je baš uzbudljivo. Ovo baš uzbudljivo. Uzbuđen sam, brad. Uzbud. Ovo oružje je malo lošije, hoću ono, brat, iz Half-Life keca. E, ovdje uključujemo... Gearbox. Gearbox, bitches. A Valve! Beži u pičku. E, sad moram da bežim. Aaaa, brate. Zato što smo skočili odavde, sjećaš? Da, brat, sad trebaš ti da se skočiš. I sad će da se to podigne, razumiješ? A mi ćemo da se zajebamo. Čekamo, krenemo da gubimo helte. Da. I sad Johnny me da znači, on uopšte ne gledamo u kompjuter, ako baš hoće se da znači. I on čeka, krenemo, brate, krenemo, krenemo. Ujebo ti krenemo, znaš ti zajebaje, znaš ti zajebaje. Ne gledam, brate, pričam Vuki, brate, sve ćemo da radim. Okej, znači sad, to je to. Popelo se. Tu će stane, ali inače frka panika će vas uvati ako ne znate ovo. Tu si bio već. Tu sam bio, znači nećemo tu gde smo bili. Oh fuck, upala ti noga, brate. Upala mi noga u gulju, ali... U dečije znači, uključili smo jedan od ona dva što nam treba da uništimo ono čudovište. Sedimo... Ne, ne, moraš otvoriš stranu. Sedimo da uključimo drugo, valjda ovdje treba da idemo. Fuck! Zaboravio sam, gledaj, ja sam ovo čudovište, toliko pucao u ovo oko. Zato što... Ja, brate, pa povuče se ono, vidiš. Da. Znaš zašto? Zato što kad ga pucaš u oko, ono krvari, a kada ga pukneš ovdje ne krvari, mislim s pištoljem, ne s ovim. Da. I onda sam ja mislio da... Ujebote, ali zamahnuo bio, jesi video, bre? Da, i onda sam ja mislio da možeš da ga uništiš tako. Ali ne možeš. E, iza tebe šta je tu? Ujebo, tu, bre. Ja, pazi, ne znam sad. E, ja sam dobro stigao, Valve nisam uključio. Ali mislim da znam gdje treba Valve. Tu trebaš, brate. Ali mislim da znam gdje treba Valve da se uključi.
Mislim da znam, ne znači da znam. A to je ono, okreni se i izađi napolje, brate. Ti pokažem. U ne, čekaj. Šta tu gore, a? Čekaj, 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 ne ovde, brate. Ma jo, ne ovde, nije ne ovde, tu, nije, nije. Vrati se, ja mislim, pa čekaj, brate. Ne ovde. Tu uđi, i sad ta vrata sa leve strane, brate. Ne, ne, ovde, ovde, idemo ovde. Sigurno, brate. U, ovde nismo bili. Nismo bili tu, brate. Ali mislim da, iako nismo bili, da treba da idemo. Iako nismo bili, tu treba da idemo. Što, brate, on ti gađa slinom, ti njega tim, brate, i ubio si mu slinu. A? E! Tamo treba da odemo, da okrenemo ovaj... Tamo treba da odemo. Da okrenemo onaj ventil, ali pre nego što okrenemo ventil... Treba u ručku! Wow! Piše mi se do jaja. I meni isto. To je od piva. Znači ovo je sad... Znači ovo je sad... Fucking... Shit, beži brate, znači, beži ovo je brate, sad... beži brate, opa, ako te je naciljalo brate. Zamahnuo je, mislim da smo odradili sve i da možemo ja domestiti ovo čudovište. Ja se nadam brate, sam nema ti pukne sad tu kroz prozor brate. Ajmo brate, ajmo brate. Waste, ajmo, flash! Flashing ja bitch, ma pa ka, ne, pa ne znam gde ćeš da beriš brate. Gotovo je brate, a? Gotove? Aaaaaa! Toooo! Vektori, duvaj ga bre! Mislim da se ovo penje i da ja moram da bežim, a? Ne, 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 to je to. Ne, ne. To je to. To je to. Yeah, motherfuckaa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 a
Fuck, šta sad? Šta sad, Vukane moj, brate, a? Koliko ja znam, ti si ovo igrao s 207 puta. Od ovdje sam, nisam dobro stigao. Mi se treba imamo tamo. Tako da dođemo do tamo. Nemoguće je, brate, jedino s tim golmetom. A nemam zašto da ga zakačim. Uz zid, brate. Ne može za zid, mora za, viš zašto jedan, za ove zelene. A za zeleno moraš da kačiš? Da. Ovo je sranje, ne možeš. A, mi za ne možemo da ja. U stvari... Može, brate, lagano, nisam... Može skoči, a? Nisam ni skočio. Fuck, vidiš što ide lagano, brate. Konačno, nastavljamo, dalje. Foxtrot uniform, brate. Gle kako ovo možda bude oružje. A, fuck. Da, ako ga uhvatiš ga s ovim, i on te mi ošteti prethodno. I pojede ga ova životinja, ali... Braaa, da ti zato si... Šta radio? Ne znam, mislim da ne gađa mene. Ali mi zato sad trebaju healthy. Wow! Imaš jedan... Više ovo što sam pokupio. To je municija za... ovo. Viš, imaš 4-8 i kad pokupim imat ću 4-9. I mogu da repetiram, brate. Brate... Opa HP! Dođi! Piče, sam, mislim da... Mislim da treba popiva malo piva. To, brate, savršeno me upotpunjavaš moj komentatorski... Savršeno upak tvoj komentar. Gde treba da idemo, brate? Kako si ti došao tu uopšte? Ne znam, brate, imam rupu pamćen, čekaj. Došao sam tako što sam skočio ovde, brate, a ne znam da li treba ovde da se skoči. Ti si rekao da treba? Pa ne znam, verovatno treba. Čekaj, brate. Čekaj, brate, mora da... Ovde ne mogu da treba. Kaki, ba, tu nije. Tu nije. Nije. Treba da razmišljamo kao deca... Kao deca... Iz 98. kad su igrali ovu igricu. Ovde ne mogu spopnem. To nećeš da se popne. A ovo, brate. Čekaj, desno šta je ništa, a? To je to. Evo ga, vidio sam, brate. A brate, tu sve putuješ pomoći tog gometa, šta? Da, da, vidio sam ovdje, evo ga. Ma da.
mogli bi da završimo polako ovu epizodu. Prethodno ćemo još da probamo negdje da se popnemo, ali očekujte... Brat. Mislim da sam trebao da završim. Da. Ali očekujte... Jednom, mate. Ali očekujte uskoro kraj. Očekujte uskoro kraj za Twitter. I pratite nas na Facebooku, Twitteru... Facebooku, Twitteru i Instagramu. Ovdje ću sada da se popnem, neću. A prethodno ću da otvorim ova dva vrata. Ali ne sad. Zato što će možda neko da izleti da me ubije, zato što imam tek 15 health-a. Ali pratite nas na socijalnim medijama u descriptionu. Like, comment, share i subscribe. Vuki Numes, Vrasić Gaming. Sljedeća epizoda.